Bez ljubavi. Rekao sam im da ćemo se ljubiti 3 puta po naški. Dobroveče, veliko mi je zadovoljstvo i čast što sam primio ovu nagradu, to je san svakog glumca. O ovome sam sanjao pre 19 godina kad sam upisao glumu. U stvari, lažem, sanjao sam da igram klasiku Hamleta, Romea, Juliju, bilo šta, samo da je neka glavna uloga. Međutim, s ovakvim izgledom bio sam idealna podela za Petra Pana u jednom dečijem pozorištu, low budget dečijem pozorištu. I kad čujem nekog glumca da kaže deca su najbolja publika, pomislim, prijatelju, ti nisi normalan. To može kaže samo glumac koji nikad nije igrao predstavu u večernjem terminu, ovako za stariju, ozbiljniju publiku. Jer ovakav nastup nema šanse da se prekine zato što je, ne znam, neko od vas progutao kliker. Gutajte klikere tokom nastupa, gurajte ih u sve šupljine na telu, show must go on. I onda mi kažu kao, da, ali deca imaju bolju maštu. Mislim, evo vam primjer da nemaju. Ulazim kao Petar Pan u publiku da se sakrijem. A zašto nosiš helanke? Pa zato što sam ja Petar Pan. Ako si ti pravi Petar Pan, ajde leti. Ne smem da letim, vidjet će me kapetan Kuka. A kako si došao iz Nedođije ako nisi leteo, a? Mamicu ti je? Došao sam jednim brodom, sine. Kakvim brodom? Letećim brodom. Tako nešto ne postoji. Postoji. A gde ti je karta za taj brod? Nemam kartu. Znači, švercovao si se. Ti si, znači, neki kriminalac. Ne, nisam se švercovao, imam kartu. Pokaži mi kartu. Daj, dete, gledaj predstavu, teraj se u 3 pičke materine. A, mislim. Vaspitačice, Petar Pan psuje. Na kraju sam se potukao s decom u vrtiću. Ne, i dobio sam batine, nemoj da brinete. Bio u klinci ko nenormalni, jel? Uglavnom, zbog tog incidenta, mene su izbacili iz tog putujućeg pozorišta Pokisli vrabac i ja sam se penzionisao na početku karijere, što se kaže, okačio sam helanke o klin i potražio jedan dodatni posao tamo gde pare još uvek postoje, a to je marketing. Zaposlio sam se u jednoj od najjačih srpskih marketinških agencija, čuvena copy-paste, fuck you and delete, možda ste čuli. Tu sam shvatio koliko je marketing bitna stvar. Moraš da bi privukao ljude, moraš tako da radiš i sve rade menadžeri. Oni vladaju svetom. I sve vrste menadžera su na engleskom. Account manager, brand manager, marketing manager, production manager, PR manager, assistant account manager, second assistant brand manager, marketing manager assistant. A ja sam kafe kuvarica Radojka. Pardon, catering manager. Sad, moj posao je bio da pišem reklame, znaš, i provalio sam kako se reklame pišu, što gluplje, to skuplje, jel? I imali smo jednog klijenta, proizvodi neku hemikaliju koju on zove sok. Boja, šećer, emulgator, voda. Sok za goste, što bi rekli domaćini, jel? A mislim, ko će svojima da daje taj otrov, jel? Uglavnom, hoće čovek reklamu, ne pita šta košta, samo da ubedimo ljude da je to zdrav i prirodan napitak. I tu ja stupam na scenu. Kakav naziv dati nečemu od čega svetliš u mraku ako popiješ previše? Nameće se ime Sokić Zdravko. Od najboljih plodova prirode. To staviš krupno napred, a pozadnji sitnim, najsitnijim slovima nabrojiš sve one svinjarije koje Zdravka čine neodoljivim. Ja? Onda treba odrediti ciljnu grupu. Znaš, čim pogledaš onako sok, shvatiš ciljna grupa sirotinja. Podvrsta seljak. I odmah gađaš tu psihologiju. Pakovanje od 2 litre, idealno za svadbe i velika veselja. Hvala. Sljedeća stvar je koga uzeti za zaštitno lice. Sad pazi, to mora da bude neko koga vole i seljaci i urbana sirotinja. Nikola Tesla. Pazi koliko je to genijalno. M ne može da nam otkaže saradnju, M ga ne plaćamo, ne može da nas zajebava na snimanju.
Em je Srbin, školu učio u Sloveniji, tamo i kurve jurio, em je iz Hrvatske, znači pokrivamo sva tržišta, znate ga, brate, i vi, sve smo pokrili. Pa da znam, ali Tesla je mrtav, kako da ga snimamo? Animacija! Uzmemo njegov lik s novčanice od 100 dinara, taman toliko i košta sok, i odmah idemo na scenario. Scenario mora da pokrije sve ukuse. Naprimjer, Tesla vozi traktor, jednom rukom vozi, drugom pije onog Zdravka, prolazi pored neke mlade ribe, naći neku manekijenku, ali da ne bude, nego da ima, a da opet izgleda pametno. Stavit ćemo i naočare s dioptrijom, to rešava problem pameti. Odlično. Dobro, znači Tesla prolazi pored manekenke, muva je, ono, klasično Teslino muvanje, gura sjelicu usta, sjelica svetli. Ribica se kikoće, ki. Brza montaža, svadba. Na svadbi svi viđeni ljudi tog vremena. Thomas Edison, Charlie Chaplin, Ray Charles, Yuri Gagarin i svi loču Zdravka. Tesla i manekenka dobijaju dete, mali ništa ne jede, pije onog Zdravka, raste, Tesla ore, muzika mora da bude recimo neki narodnjak, ali sa elementima heavy metala. Bam, flaša eksplodira, slogan Zdravko, da mladenci budu zdravi dok se beba pravi. To je mozak. I sad pazi, premijera reklame, ljudi gledaju i kažu, pa ne bi bre Tesla ovo pio da ne valja. A vidi kako mu je dete poraslo od ovoga. A on mrtav, a ore. Znači da je dobro. Cilj agencije je ispunjen, Zdravko se masovno prodaje. I sad, ja sam otkrio to, međutim, rad u marketingu je dosada na neki način, ako nemaš tu kreativnost. Ja sam poželeo to, ok, stand-up komedija, da razveseljavam ljude i pozovem jednu drugaricu i rekao, ti ćeš biti prva koju ću da razveselim, ajde, razveseli me, ajde. Rekao, si dobro, mislim ovako, si zdrava? Zdrava sam, super. Kako ti je na poslu? Super mi je na poslu. Dobro, kako ti je dečko? To me vide za njega budalo, Molim? Nismo više zajedno. Ne želim da pričam o tome. Samo ću ti reći da je on meni rekao da sam ja histerična. Jer ti misliš da sam ja histerična? Ne, rekao, ne. Ti si sve samo ne histerična. Hoćeš da popiješ nešto? Šta imaš? Imam pivo, imam rakiju, imam nešto za smirenje, možda neki šamar da popiješ, to bi ti prijalo u pičku, mater. Neću ništa da popijem, neću. I rekao mi je da sam ja neodlučna. Ja. Daj mi, molim te, jedan viski, daj mi rakiju, daj mi pivo, daj mi nešto za smirenje, daj mi. Ko smiri se, molim te, ispričaj mi sve šta ti se dogodilo, hoćeš da ti ispričam onako baš od početka. Rekao, samo udri. U redu. U početku je veliki prasak u kosmosu stvorio užarenu loptu koju zovemo planeta Zemlja. Ona se hladila tako što... A onda su došli dinosaurusi. Hitler se ubio i tako je završen Drugi svetski rat. A 5. oktobra 2000. smo svi bili na ulicama. Ja sad idem da šetam svog unuka Marka, više jebite. I 2,5 sata kasnije. A šta sam ja sve za njega radila? Ja sam za njega farbala kosu, lakirala nokte, išla 3 puta nedeljno u teretanu da se zategnem. Ja sam zbog njega... I rekla sam mu, ovo sam samo tebi uradila. Čupala sam obrve zbog
zbog njega, depilirala sam se zbog njega. Čekaj, rekao, ide u pičku, ma depilirala si se zbog, to si radila zbog se. Nisam, ja sam sve to radila zbog njega, on to voli da nema ništa. Rekao, čekaj. To je zamena teza, to je, šta to znači? Da nema njega, ti bi leti išla ulicom dlakava kao kivi. To je rekao isto kao kad bi on tebi rekao, znaš, spavao sam s tvojom najboljom drugaricom zbog tebe. Da ti vidiš kakva je to kurvetina. Spavao je s mojom najboljom drugaricom. Ma rekao, nije, samo kažem, zamisli. Mada je spavao s tvojom sestrom, ali to nisi čulo od mene. Ja, on mora da zna da sam ja lepa, da sam ja pametna i osjećajna. Rekao, čekaj, pusti njega da zaključi da si lepa i pametna. Simpatična jesi, budi zadovoljna time što imaš. To je moja životna filozofija. Nemoj da tražiš od života više, jel? Mislim, to je problem koji imaju sve ove zgodne ribe koje se slikaju polugole za ove Playboy, FHM, CHF, ŠP časopise. Znate na šta mi... imaš savršeno žensko telo, vidimo ga na slikama, te slike za mene imaju određenu vrednost. Međutim, već na sljedećoj strani ono što umanji vrednost tim slikama, a to je intervju umetnice sa slike. Zašto pokušava da bude i pametna? Studira menadžment. Nemoj da pričaš. Omiljena knjiga mi je Alhemičar, Pola Koelja. Šta, pa tako se i kaže? Ne. Toliko mi se dopala da ni jednu drugu od tad nisam pročitala da mi ne pokvari utisak. Inače, jako sam zahvalna Bogu što mi je podario ovo telo. Ne seri, molim te. Kom Bogu? Jebote, zahvali se plastičnom hirurgu što ti od mitisera na grudima napravio sise. Ili nekom solarijumu koji je potrošio kilovate i kilovate skupe struje da bi ti danas imala ten ko pokojni Michael Jackson na početku karijere. Znaš, u slobodno vreme uzmem dvaogled pa proučavam svemir. Ko tebi traži da odgonetneš crne rupe, lutko? Drž se tih rupa koje smo videli na slikama, to nas zanima. Niko ne ide u WC s tvojom diplomom, nego s tvojim slikama. Znaš, crne rupe ostavi Stephenu Hawkingu, on se ne bi mešao u tvoj posao, ne bi se sliko za Playboy. Hoću da kažem, suština je, nikom se ne diže na stepen stručne spreme. Pa jeste, ne znam... Nijedna muška priča ne počinje sa matori, znaš kakva riba, ja joj priđem i kažem, dobroveče, šta si studirala? Nisi studirala, mršu pičku u materinu, taman sam teo da te ženim. Hvala vam ljudi, moje vreme je isteklo, hvala vam. Svega možem da umrem. Roden sam vo Crna Gora, porasta vo Srbija, inaku sam Bosanec, koja je izgubil neviноста vo Slovenija. Logično. Živim vo Hrvatska, svega možem da umrem vo Makedoniji. I mislim da ću da odustane od ove pjesme zato što je malo je nekako narodnjak. Malo je ono, mislim, pazi, sve je okej, kako ja znam narodnjake, kako, imam ping, brate. Imam ping i ja to gledam.
Ja to gledam, priznajem, ja to gledam. Ne slušam, nego gledam. Smanjim onaj volume i onda one izlaze. A sve su iste, jebote, sve su ovako napredne i nazadne i nastrane. Ja to gledam. Gledam. I onda kreteni na Pinku svako malo ubace muškarca da pjeva. A koji kurac je? I znaš šta je najgore? Ja pojačam da vidim šta čovjek ima da kaže. I tamo shvatim jednu istinu, a to i vi u Makedoniji, ja vjerujem da ste shvatili isto. Svaki muški pjevač narodne muzike ima tu potrebu nasušnu da svaku riječ u pjesmi isprati adekvatnim pokretom. Ti mene ne voliš, a ja tebe baš. Ako niste znali, ovo je narodnjački pokret za baš. I mislim, gledaj, nek sluša ko šta hoće, ja stvarno nemam problema s tim. Znači, jedina stvar kod narodne muzike koja meni nije jasna je publika. Jer narodna muzika je tužna. Neko je umro, neko je nekog ostavio, nema se para, neko se razbolio, ali publika ne jebe to. Znaš, ono, umrla mi majka, publika, to! To care! Ajmo, majka, tetka, strina, baba, ujna, prvo žene da pobijemo, jebote. A makedonska narodna muzika je čudna. Čudna. Idemo. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Uči me, majko. Karaj me. Mislim, ljudi, znam da je Edipova Grčka blizu, ali stvarno jebote. Čudno. Ali znaš šta? Postoje ljudi, evo ovdje večeras 1500 ljudi. Postoji među vama jedno 50 ljudi koji neće da slušaju narodnu muziku, nego neće da slušaju ništa domaće. Ja takve u Zagrebu gdje živim zovem pizdek. I kad ti njega pitaš onako zašto, on krene. Čuj. Tamo vani je viša razina glazbene produkcije, bolji su aranžmani, a kad vidi da ga gledaš pogledom koji kaže sereš, on vadi glavni argument. Bolji su tekstovi. Ja sam akademski obrazovan čovjek, neću odmah da ga ubijem. Nego ću ja istraživanje ću da napravim. I uzmem jednu stvar koja je tad prije 10 godina bila hitova. Hajde, rekao, da vidim šta tu ima. Derimaj se. To, ček, sad mi treba kandidat. Znaš ovu pjesmu? Znaš? Aj, otpjevaj. Aj, ako znaš. Ja? Pa to. Znaš, kad ja nekom kažem, ono, znaš kao, znam, ajde. Monday, drink Tuesday, Wednesday. Pa jebote, tako znam i ja, jebote. Tako znamo svi mi. Ljudi, da se ne lažemo, tako mi slušamo tu stransku muziku. A ja dan danas ono od Rolling Stonesa pjevam. Ja ga metno! Satisfaction. Jesam slago, nisam slago, jebi. Ali. Globalizacija. Ova pjesma koju sam vam sad otplesao zove se 7 Days. 7 dana. Britanac.
Craig David, manje bitno. Sad ću ja vama fino na hrvatski da prevedem prvu da prostiš kiticu od ove pjesme. Slušaj, kad sam krenuo k prijateljima, dok sam hodao podzemnom, ugledah ispred sebe lijepu medenu s prelijepim tijelom. Pitala me za vrijeme, ja sam joj odgovorio da će ju to koštati njenog 10-znamenkastog broja izlaska sa mnom na večer. Izašli piće, utorak, srijeda, četvrtak, petak, subota, u nedjelju su pjesnik kaže odmarali. Ej, dubina, to, kakav Puškin, kakav Baudelaire, kakav Šaban Šaulić jebote, to, dubina. Ali, globalizacija. Evo, Hrvatska je ušla u Europsku uniju, ja mislim do kraja godine bit će hrvatska verzija ove pjesme. Slovenačka vjerojatno postoji već 10 godina, ali ko to sluša? Ali kako bi ovu pjesmu obradili, ovaj svjetski hit? Mi, koji ćemo ući u Europsku uniju, znaš kad? Kad Europska unija izađe iz sebe. Znaš, mi uđemo, a oni aj, čao. Kao pa da. Tuga golema, evo. Kako bi ovu pjesmu, dakle, otpjevao jedan moj zemljak Bosanac, pošto sam ja iz Banja Luke, ja moram tako reći, kako bi ovu pjesmu otpjevao jedan Šupak iz Sarajeva. Podsjećam na radnju, dakle, on ide, vidi curu, komunikacija, konverzacija, penetracija, to je to. Jarane, da ti pričam, pošao sam kod Keve na kahvu, utučim onaj tramvaj, kurac imamo podzemnu, gledam ima li onih revizora, Šupaka, nema, dobro je. Sjednem kad odjednom ispred mene stade koka. Jarane, da joj vidiš glave, a gustica za govno joj pojeste. I ona mene gleda, kaže, izvini dečko, molim te, koliko je sati? A ja je gledam ko Bambi, jebo. Marke u džepu nemam, oklej mi sad. A ona kaže, ma nema ba veze, ti si meni pravo simpatičan, hajmo na ćevape. Klonirao sam istu večer. Klonirao sam je sutra večer. U srijedu klonirao, u četvrtak klonirao, u petak u džamiju bola nisam išao, klonirao. Subotu klonirao, u nedjelju je jadna klonula. Malo sam se zajebu. Ha, jebi ga, da. Ako se možeš zaigrat, zapričat, zapit, možeš se i zajebat. Južno od Bosne i Hercegovine, Montenegro. Ista pjesma, druga klima. Jutros, neđe oko 3 popodne. Poša sam kod Đura na kafu. Gori ono sunce ko da ga lože iz Beograda. Viđu valja mene u ladovinu. Bačim pogled. Enega drvo na 50 metara. Pa poleće ka sokosivi. Pola sata kasnije to me podruvo. I taman da šednem ka čovjeka tamo čuči neka ženetina. Miči se jadna, to je moje mjesto. Ona me ovako pogleda i veli, kako si grub, ali to je seksi. Slušaj, jadna, ako si mislila da će biti jebačine na ovu vrućinu.
Ne da mi se. Ajde mrš. Oja. Onda desno na mapi imaš Kosovo. Znaš, oni nemaju problema s globalizacijom. Tamo je Amerikanac došao prije 15 godina. Oni su u srcu globalizacije, znaš. Malo ih jebe jezik. To slušaj, da ti kažem ja na tebe. Zašto ti ne razumeš na mene? Kad ti kažem fino na tebe. I ja ne razumijem zašto svaki puta kada ja kažem da imam dece svi misle da imam avion. Ali ja nemam avion, ja imam lično autobus. Nemam ja lično autobusa, ali imam rođak Škeljzen vozi za Kosova Trans, ja ga lično ne zovem na telefon, kažem, aljo Škeljzen, dođi autobusa. Yes. I ja čekam na stanica od autobusa i dođe jedna žena, mljada, lijepa, nezavisna. Ja je pogledam, kažem, hoćeš da mi budeš žena? Ona kaže, može. Ja kažem, hoćeš da se razmnožavamo? Ona kaže, ne može. Ja kažem, šteta? Ona kaže, šteta. Ja kažem, vidi da ti kažem pravo na tebe, šteta, baš. Jedino ne razumijem zašto još uvijek moram pričati srpski ova pesma, be? Pa ne mora. A znam ko mora. Ko mora, ko može, ko mnogo voli, to su komšije vama sa severa, jel? Srbija dugo vremena kao, kakav bre zapad bre? Majka Rusija, tetka Kina, teča Zimbabve, otku znam je. Znaš, ovo jebi ga, jebi. Puko Milošević, uzelo i njih. I kako bi ovu pesmu, ovaj svetski hit, otpevao jedan, recimo, naš neki Zemunac, on kao svaki pravi Srbin, svako svoje pripovedanje, svaku svoju priču, pesmu počinje na isti način. Znači... Giljam ja tako knez Mihajlovom, razumeš, onako, ništa ne radim, ništa, mislim, gledam svoje posla kad već nemam posla. I odjednom ispred mene ribetina, ono, neviđeno. I krenemo mi da se kapiramo. I kapiramo se. I ona meni kaže u jednom trenutku, izvini dečko, koliko je sati? Znači... Ne znam koliko je sati, ali znam da je vreme da se upoznamo. I tu se riba, što kažu, obrecne se, ovako kaže, idi bre pa se leči bre. Mislim, ispoštuj me. A kad smo već kod medicine, dođi dedi da te deda ispregleda. I riba se tu primi ko saučešće, jebot. Trpo sam isto već. Trpo sam je drugo već. Treće trpam, s 4. na 5. ne vadim bre. 6. veče trpam. 7 dana na mom srcu leži rana. Baš. A? A vi evo Makedonija. Kako vi pevate ove stranjske pjesme? Nikako. Dok vam svijet ne da ime, nema. Znaš ono? Koja je ova pesma? Ne o Toše Projeski. Nema da je pevam. Ja sam Peđa Bajović, hvala vam puno. Blagodan!